Milan Dimoski, poznati stručnjak ovde iz ovog našeg regiona, koji uvek kada je vodio ekipe protiv Radničkog, sve to bilo veoma kvalitetno, veoma dobro, fair i korektno, tako je bilo i Žitorađe, tako je bilo i danas. 1-0, možda je Radnički mogao da postigne još koji gol, ali jedna fair i korektna utakmica u kojoj, ja bih rekao, fudbal pobedio. Pa, lepo ste rekli da jedna od najkvalitetnijih utakmica jesenas je bila ona u Žitorađu sa Radničkim i Spirotom. Iz Pirota jeste završila 0-0, ali je bilo vrlo kvalitetna. Tako i danas, mislim da je publika zadovoljna, mi smo došli da se nadigravamo. Radnički je zasluženo pobedio, imao je svoje šanse, mogle da bude i ubedljivije, ali ja sam zadovoljan kako je moja ekipa danas odigrala i čestitam Radničkom na zasluženoj pobedi i sve najbolje u nastavku prvenstva. Vaš kolega Mile Tomić se muči, imao je samo 14 igrača, desetkovan tim i dobro je protiv ovako dobre Žitorađe i 1-0 je dovoljno. Pa, Mile Tomić ima sigurno 20-ak igrača koji zaslužuju da igraju i bez obzira što su bili danas oslabljeni, opet su pokazali da su tim za najviši plasman. Kako komentarišete pobjede Radnika 4-2, kažu da se očekivalo i 1-1 u Ćupriji? Ja stvarno ne mogu više da komentarišem pobjede Radnika, jer mislim da to nije ekipa koja zaslužuje prvo mesto, ali šta ćemo, to je fudbal. To je srpski fudbal. Da, naše je da se borimo do kraja. Hvala vam lepo i srećno. Prijatno.